Večeras je trebalo da govorimo o užasnom stanju u obrazovnim ustanovama u našoj opštini, o učionicama koje nisu kraćene 30 godina, o nameštaju koji nije menjan isto toliko, o lošim uslovima u kojima mi radimo jer nam opština ne pomaže da se stručno usavršavamo, da pohađamo seminare i postignemo što bolje kvalitete u radu. E o tome sam želela da pričam sve do juče. Nažalost, pričat ću o nečem mnogo gore. Juče i danas su prosvetni radnici u opštini Bor trpeli pritiske od rukovodilaca, odnosno direktora osnovnih i srednjih škola, koji su ih i juče i danas privodili u svoje kancelarije i primoravali da daju svoj siguran glas i da potpišu sigurnu listu. To boli. Moje kolege su danas i juče ponižene. Oni koji ulaze u svoje učionice, pokušavajući da od dece naprave ljude, da ih nauče pravim vrednostima, da i oni sutra budu ljudi, i to veliki ljudi. Oni koji treba da posluže kao primer stotinama dece i mnogim generacijama su juče i danas bili žrtve jedne politike koja nas već 6 godina štetočinski rastora i razbija. Sistem vrednosti je definitivno uništen. Kada su prosvetni radnici posle toliko godina ovo doživeli, ja radim 28 godina u školi, promenilo se bezbroj sistema od Saveza komunista do žutih, ovih mojih. Nikada prosvetni radnici nisu primoravani da to rade. Pogotovo što se po zakonu o osnovama sistema obrazovanja, član 113, izričito zabranjuje političko delovanje u obrazovnim institucijama. To je krivično delo. Ja sam upozorila pravnu službu u svojoj školi i direktora, međutim nisam poslušana. Znam da ništa neću postići ako napišem krivičnu prijavu sve do onog trenutka do kada vi koji ste večeras ovde ne povedete na izbore, na glasanje u nedelju 4. marta svoju decu, svoje roditelje, svoje prijatelje i kažete im da glasaju za broj 3. Možda će onog trenutka sve biti drugačije. Zato vas pozivam, jer verovatno svi vi poznajete nekog prosvetnog radnika, da nas podržite u našoj borbi sve do pobede u nedelju 4. marta. Hvala.